Dame i gospodo, aktuelni naprednjački režim još jednom je pokazao svoju nesposobnost da na ispravan način obavlja osnovne državne poslove. Vi ste vidjeli, Srpska radikalna stranka je zakazala protestni miting za 24. mart ispred srušene zgrade generalštaba. Prethodnog dana oko 17 časova dobili smo rešenje o zabrani održavanja tog skupa koje je izdala Policijska uprava grada Beograda, policijska stanica Savski Venac. Dobili ste i kopiju tog rešenja. Dobili smo rešenje službeno uručeno od strane pripadnika MUP-a, a na rešenju nigde ne piše da je rešenje. Zatim kažu da je nemoguće realizovati taj miting. Pa da će istog dana na tom prostoru biti održana državna ceremonija povodom obeležavanja godišnjice NATO agresije. Šta nas briga za državnu ceremoniju ako je Srpska radikalna stranka pre vlade prijavila taj skup? Pitanje je da li je vlada i prijavila. Mi smo pravno lice ravnopravno sa vladom i sa svim drugim državnim institucijama. I onaj ko prvi podnese prijavu, taj ima prednost. Ne može se nekome koji uredno i blagovremeno podneo prijavu uskratiti pravo da drži taj skup. Ali možete zamisliti još kakva je sljedeća argumentacija. Oni kažu da će njihovom skupu prisustvovati visoki državni zvaničnici i predstavnici međunarodne zajednice. Pa mi uopšte ne smatramo da postoje visoki državni zvaničnici koji su viši u rangu od nas. Kako mogu takvu besmislicu da napišu na jednom službenom dokumentu? E, ovo je kompetentnost naprednjačke vlasti. Ovoliko su oni kompetentni da obavljaju svoje državničke funkcije. Međutim, mi smo na taj miting izašli, naravno nisu nas mogli pokolebati, nismo se uplašili i bili smo spremni da uđemo i u pravni okršaj sa režimom ako pokušaju da nas na silu rasteraju. Šta se desilo tog dana 24. marta? Desilo se nešto mnogo neverovatnije. Ministar policije Nebojša Stefanović drži konferenciju za štampu i kaže da oni nisu hteli da zabranjuju miting. Pa ako ste izdali rešenje, morate sprovesti rešenje. Ko si ti da usmeno obustaviš rešenje upravnog organa? Ne može. Jedan upravni akt može se opozvati samo drugim upravnim aktom. Kao što se jedan zakon može opozvati drugim novim zakonom. A ne izaći na konferenciju za štampu i novinarima reći, eto, mi smo odustali od zabrane. I na tu konferenciju za štampu on dovodi onog idiota Aleksandra Vulina, koji jadikuje zbog zle sudbine svoje stranke. Ne voli ga narod, to je njegov argument. Naišli neki i oteli mu zastavu i spalili. Pa zašto je idiot uopšte tu zastavu iznosio? Zna valjda šta narod o njemu misli. Kako niko nigde nije oteo radikalsku zastavu i spalio. Dakle, on mora da bude odgovoran prema toj svojoj kombi stranci i da njene aktiviste ne eksponira kad zna dobro šta narod o njima svima misli. A onda Nebojša Stefanović na konferenciji kaže da oni kao stranački predstavnik nešto govori. Onda je trebao da ode u sedište svoje stranke pa da govori kao stranački predstavnik, a ne u sedištu Ministarstva unutrašnjih poslova. I šta će mu Vulin u Ministarstvu unutrašnjih poslova? I ne može on kao ministar da izdaje pridike, nego ima da šalje policiju ako se krši zakon. A ako se ne krši zakon, treba da čuti, a ne da daje političke izjave.